Dobar dan, drago publiko, drago mi je da svi u ovako velikom broju, pogotovo društvene mreže. Ja bih rekao, kada krene naša infotura, da postoji samo jedna jedina rečenica koja kaže gore društvene mreže. Ono što moram da kažem, moram da se uzvanicima, to je hrvatska reč, a reći ću i srpsku, dragim gostima, na najvišem nivou, pre svega zahvalim što su došli da podrže jedan entuzijazam. Evo, ja ću vam reći moju životnu priču. Dakle, za one koji me ne znaju, a mislim da me većina zna, ja sam dakle Aleksandar Filipović i radim najdugovečniji talk show program u regionu. Samo ispred mene je kleknula Severina Vučković. Samo sa mnom Neda Ukraden peva duet. Samo meni dušu otvara srpska majka, zove se Ceca, a onda u sledećoj mi otvore dušu Doris Dragović, Jasna Zlokić. Elem, ja sam stalno imao san da idem u Dalmaciju, da idem u Makarsku. Zašto? Moja prva ljubav se zvala Sanja, a u Makarskoj hotelu Beograd je daleke 1983. godine je pevala grupa Novi Fosili sa Đurđicom E, moja Sanja, da si malo manja. Elem, Sanja je bila za viša za glavu od mene i onda sam ja morao da imam nesrećnu ljubav, pa sam se prešao na Nadalinu. Pa onda kad Nadalina muti jaja, zamuti pamet svima. Dakle, pre 10 godina, zahvaljujući Titan Prevozu i gospodinu Joški, zahvaljujući Peca Tursu, ja dođem u Dalmaciju i ustanovim da sam ja Šime. Se ja vratio na obalu svog detinjstva, da 20 protraćenih godina koje sam ostavio u politici, u mržnji, u glupostima, da sam ja dobio svoje demokratsko pravo da idem na obalu koju najviše volim. I onda se pojavi Peca i on meni kaže citat iz filma, ja ću te zamoliti samo da kažeš u zvanicima, jer si ti takav domaćin i ti si topla ljudska reč i nema potrebe, mi ćemo poštovati protokol kod zvaničnih stvari. Šta ti meni kad dođeš, Aleksa? Aleksa, vrati se kući. Skula sam ti pa sa sutru. Dakle, on me pozdravi s citatom iz jednog filma i ja onda u toj Makarskoj ustanovim da sam jako ugledan, ustanovim, gle čuda da oni vole cajke, da vole, koliko mi volimo Olivera i Džiboni, oni vole narodne pevačice. Ja se pitam ljudi šta vam je u toj Seki Aleksić da toliko volite? Šta vam je u tim pevačicama da toliko volite? To što je politika je prolazno, to će da se menja, mi ćemo svi zajedno jednog dana u Evropsku uniju. Ono što sam ja u ovome hteo da kažem, dobra vam noć prijatelji, dobro vam popodne prijatelji, dakle, meze će biti upravo onako kako je kod Pece, muzika će biti upravo kako je u Makarskoj, samo moram da kažem, šokirat će ti se ta moja grand muzika toliko popularna da ja sam želao da pobegnem iz Beograda da slušam Meri, ja jedino slušam na festivalu Klapa. I jedan, neću ja toliko dužiti, ono što hoću da kažem, meni je 10. godina i ja ne menjam destinaciju. Dakle, prvo ide Makarska, jer je to duša, jer je tu srce, jer su tu ljudi, jer ja za pubertet svog deteta sam više učinio s 12 godina što sam ga odveo u Makarsku. On je rekao, je dete tata, što je tu čisto more, što su tu divni ljudi. Vidite, ja mogu kao VIP da idem i Egipat, i Turska, i Dubaj, ali naše srce u Makarskoj, kao ovi naši ljudi. Reći ću ja onu priliku koju si ti Peco, te mi će ipak ostaviti šarme da kažeš nešto, pošto me te znaju. Peco je neče veliki šarme, tamo Čehinje, Poljakine, kjer dođu, mislim, on je legenda Makarske. Vama samo kažete šifra Peca, ako se izgubite, svi će znati gde je Peca. Ja ću reći jednu stvar, da ne bi Peca morao to da govori. Mi smo imali, zato nam je pouka da idemo u Makarsku, jedan veliki gubitak. Jedan naš drug, jedan mladi čovek, kome ćemo eto iskazati poštu, jer bi on tako kao jedan lav voleo, znam da bi voleo da bude tako javno,
Mika jedan naš drugi je otišao jako mlad i svojim preranim odlaskom nas je dakle upozorio zašto moramo da živimo život i zašto je letovanje samo jedno. Ja sam jako ponosan na ove ljude ovde. Mi smo se upravo, baš zbog toga, kako bih vam rekao, skupili i dali mu jednu lepu pomoć. Ova grupa, ovih 20-ak ljudi, ljubitelja Makarske, pokazalo da nije sve tabloidno, da nije sve interes, da ima nešto i do srca. Peca ozbiljno ugrožava moj brak, zato što je rekao Filipović, ako dođeš u Makarsku, to ti je Dalmatinka. Ona je opasna, ona je zavodljiva, ona puše, ona viče, ona je temperamentna. Mi panonske mornari, ja sam tog Balaševićevskog tipa, mi panonske mornari volimo tako dominantne žene, a i mnogo volimo kakvi ste vi Dalmatinci. Vi ste, brate, jako verni svojim ženama i Hrvati globalno, a ste veliki galebari. Mnogo umete ovim našim ženama lepo da se udvarate. Pa ovaj pokakad, znajte da ta lepa reč njima mnogo znači. Ja znam da ćete se svi vi vratiti vašim ženama, ali taj duh Olivera Dragojevića, magazina, da galebarenja je jedan fenomenalan duh. Peca mi je rekao da budem kratak, ja ću biti kratak, ja znam da ovde imamo i pitanje iz publike. Ja bih pre svega pozdravio naše uzvanike, ja sam se malo nešto uvežbao sa hrvatskim jezikom, meni to nije važno da li se kaže kruh ili se kaže hleb, meni je bitno da me neko ne gleda popreko zbog hleba, ali u Makarskoj me niko nije pogledao popreko zbog toga što sam ja iz Srbije. Vreme je da stane ovaj tabloidni cirkus, vreme je da stane mržnje. Dakle, moje demokratsko pravo da za svoje pare mogu da odlučim da li ću u Makarsku, da li ću u Grčku, moje, ali vaše je demokratsko pravo da ponudite. Vrlo sam počašćen što je danas na ovom skupu najviši nivo ispred Republike Hrvatske. Vidim da naše zemlje idu u dobrom pravcu. Nije bitno da li se ideologije razlikuje. Razlikuje, veoma je bitno da je pružena ruka, da mi moramo u Evropu, jer svi će mi reći u Hrvatskoj, mada ja njima ne verujem na one autopute, joj što mi teško živimo, što mi teško zarađujemo. Verujte, mi još teže živimo. Ali ćemo izdvojiti ono malo minimuma da nam bude lepo. Ja u prilike ću se truditi da više ne prozivam, direktori turističkih zajednica su nama ovde kao domaći. Ja bih, ako mi gospodine veleposlanik dozvoli da uzmem srpsku reč, gospodin ambasador, vrlo ću vam doći rado na prijeme, sam ja najveći jugonostalgičar i nadam se da vam neće biti problem što volim Tita, što volim Pionire, što volim Splitski festival, Ljupku Dimitrovsku, njene Šiške, što volim onaj dobar duh zemlje u kojoj smo mi dobili vaspitanje i postali ljudi. Želim mladim generacijama samo da dobiju to obrazovanje i da ih ne ponesu ova nova vremena. Gospodine ambasadore, pre svega, hvala vam što ste došli, što ste nam ukazali veliku čast prisustvom. Ja bih vas zamolio da vi za početak uzmete tu reč, jer je Peca neko ko drži do protokola i poštuje sve običaje i uvek kaže Filip. Kod nas kod crkva nije sve tako preko, kod nas je sve malo ako može mimo institucija. Pa bi ja sad ipak poštovao institucije. Eto, izvolite.